U neposrednoj blizini Aleksandrovca, ušuškano između brda i skriveno pravom zavesom od zelenih šuma, leži selo Latkovac, nekada važno mesto i centar sreza Gornje Župe, a sada dom tek malobrojnih, uglavnom ostarelih meštana. Odatle u potragu za srećom i nekim boljim životom krenuo i Dragan Knežević, kulinarski majstor, koga su njegove veštine dovele do elitnog ostrva Sveti Stefan na Crnogorskom primorju. Tu je Dragan kuvao godinama za crnogorske uglednike i njihove goste, uključujući tu i samog predsjednika države. A onda ga je taj skitnički život umorio i poželeo je da se vrati u rodni kraj. Igrom slučaja dobio je posao u jednoj uglednoj hotelskoj instituciji tog vremena u Vrnjačkoj banji i tu se desio, kasnije se pokazalo, sudbonosni susret sa tadašnjim pomoćnikom ministra za turizam, koji ga je ubedio da na svojoj zapuštenoj dedovini otpočne sa razvojem etnoturizma. 2006. godine smo počeli adaptaciju svih ovih kuća, koje nisu imali ni krovove, prozore, poispadali vrata, nije bilo. Jedno katastrofalno stanje. Za 9 meseci smo uspeli da to dovedemo u red upotrebe, da ima upotrebnu vrednost. Jer je bilo kraj, znači to što smo nešto imali, to smo utopili. I sad ako ne počnemo brzo da nešto stvaramo novu vrednost, znači propadamo dividus. Hvala Bogu da smo odmah krenuli sa... Ne, to nije bio neki posao da nam stvori kapital ili da nam to što smo uložili da vrati to za nekih mesec, dva ili godina. To je ludost verovati takvim stvarima. Međutim, eto, desilo se polako. Čerke su već počeli dobro, solidno da zarađuju i one njihove plate su odlagali. I ja i supruga smo još radili i ovamo i tamo. I došli smo na jedan nivo ovako da izađemo na tržište sremežljivo, na tržište tog seoskog turizma. Junak naše priče imao je na sreću pored sebe složnu porodicu, suprugu i tri kćerke, koje su zajedno sa njim prionule u sređivanje imanja na kome su do tada gazdovali korovi i divlje životinje. Pre recimo neki 40 godina u ovom zaseoku, u ovih četiri kuće, tu je živjelo oko 60 ljudi. 60 duša, što bismo mi rekli. Međutim, samo to kretanje prema nekim tim industrijskim mestima i Beogradu na kraju i tako dalje, to je odvelo je te ljude koji su u tom trenutku bili u snazi. Ostali su ti stari ljudi. Tako da pre 30 godina praktično je ostalo bez žitelja. U jednom trenutku to nije moglo da se priđe uopšte. Kad smo mi, ja i moje čerke i supruga, pošto imamo stambenu kuću tu dole, na jedno 500-600 metara odavde, pa izađemo da prošetamo ovde. Jedno vreme smo prošetali, mogli smo da prođemo kroz dvorište. Međutim, naš posao vezan je bio za kretanje. Nismo ni često bili ovde po 6-7 meseci. Šta ja znam, i kad dođemo, onda više nije moglo da se uđe tu u dvorište od lijana, od kupina, od trnja i tako dalje. Trudom i velikim ulaganjem za svega 9 meseci ove kuće koje su u 19. veku bile važno mesto za žitelje Župe, ponovo su osposobljene za život kakav priliči savremenicima 21. veka, pa je tako i naša ekipa zanoćila u nekadašnjem sreskom zatvoru za lakše prestupnike. Ovaj zaseok sela Latkovca datira iz tamo negde od 1800 i neke godine. Tačnu godinu nismo uspjeli da pribavimo. Ali u svakom slučaju, s obzirom da najstariji stric bio rođen 900. godine u ovoj kući ovde, znači njegovi roditelji su isto pre toga živeli u ovom zaseoku. A u stvari, kuća pre ove ovde koju vidimo, bila je s ove strane rečice. A ovo je bila opštinska zgrada, jer Latkovac je bio centar Gornje Župe. Tu je bila škola za celo, sva sela iz Gornje Župe, tu neki 150-200 metara. Oni su uticali na to da se ovde stvori jedna određena istorija i zanimljive priče. Upravo u ovoj kući ovde koju iza nas stoji, tu je bio zatvor, to je dnevni zatvor takozvani. To smo dobili informaciju od jednog profesora istorije koji je nažalost preminuo pre par godina. On je pratio sva ta dogodovštine vezane za sela Župe. Ovde je noću gluva tišina, ako se izuzme po kojoj udaljeni lavež pasa, a može da se desi i da tavan posete veverice koje šuškaju i kriju orahe. Tako se slatko spava i slatko jede da su gosti ovo selo umesto Latkovac nazvali Slatkovac.
To ću da vam kažem zbog čega je Slatkovac. Slatkovac je pravi naziv sela, Latkovac. Imali smo u tih prvih godinu dana došla jedna porodica sa Farskih ostrva. Našli su negde i to im se dopalo. I sad svako jutro, kao jutro služimo slatko do ovoga, od onoga pravimo domaća slatka. I to je gospođi, ne znam čega je bilo divlje, šumskih jagoda, ona je probala kašičicu. Marmelada, ne marmelada, ne možemo sad, u engleskom jeziku ne postoji termin slatko. Oni, kod njih je to sve džem, marmelada, šta ja znam. I mi nikom objašnjavamo, ne to marmelada, to je slatko. Aha, slatko, Latkovac, slatko, Slatkovac i kuma. Dakle, smo mi došli do kumova sa Farskih ostrova, oni se sad često javljaju, sad su već deca odrasle, ono što ja znam, i uvek, kaže, uvek čekamo neki moment da ponovo dođemo u Slatkovac, dobro. Etno selo Latkovac za naše prilike ima ozbiljne smeštajne kapacitete, a gostima je na volju da li će se družiti ili uživati u miru i tišini. Uslova ima i za jedno i za drugo. Kapacitet je ovde 26 kreveta u 12 soba sa sanitarnim čvorovima, sa dnevnim boravcima. I uz sve kućice imaju svoju dnevnu sobu. Da ljudi koji ne žele da sede u društvu, kao ja sad je to dobro došlo bilo, da odvojene porodice imaju svoju kućicu, imaju sve, da ne skupljaju u restoranu, da prave ono rizik od korone ili šta već. Međutim, tad kad smo mi to radili nije bilo korone, nego se ispalo to sasvim slučajno. Imamo prirodu koja je netaknuta, vidite, to je sve nekada. Kad sam ja bio, recimo, nekih 15-a godina, ovde pogled, niste i mogli da bacite na neku drugu kulturu, osim na vinograd. A sad je to prašuma, prosto. Ali je fabrika kiselnika, mi prodajemo kiselnik na kilogram. Zanimljivo je da su ovo skriveno mesto pre stanovnika Srbije otkrili stranci, te da su Latkovac pohodili gosti sa svih meridijana. Ako bi počeo da nabrajam, to znači sigurno ima 40-50 zemalja odakle su ljudi nekim slučajem došli. Recimo, pomenuo sam Farska ostrva. Bilo je tu Engleza, Nemaca, iz čitave zapadne Evrope. Rusi dva puta su bili, neke ruske porodice, po 15 dana su boravili ovde. Često vidite o Kiril Ključarov, on je direktor u Zološkom vrtu u Moskvi. On je došao sa devojkom tu i bio nedelju dana. Evo sad je prijatelj naš i često nas prati. Da ne pričam, bilo je tu i iz Južne Afrike. Draganove tri ćerke su vrlo uspešne mlade žene koje žive u našoj prestonici, ali Latkovac nisu prepustile samo roditeljskoj brizi, već i one vrlo živo učestvuju u čitavom ovom poduhvatu, a naročito se angažuju oko kulturnih dešavanja koja su jedna važna stavka u njihovoj turističkoj ponudi. Pored ovog dela smeštaja i hrane, kad gosti dođu, nudimo i razne kulturne dogodovštine, ne samo gostima, nego i meštanima u selu i Aleksandrovcu čak šta. Pa se ovde održavaju neki festivali preko leta, dečji festival izvorne muzike, pa onda bilo je tu do pretprošle godine Kozart, to je međunarodni festival klasične muzike, pa kolonije slikara, pa književne večeri, pa folklori. U hranu za dušu na ovom imanju možemo da ubrojimo i vrlo bogatu biblioteku sa knjigama za svačiji ukus i spomen sobu koja Knežević i njihove goste seća na neke drage ljude i prošla vremena. Što se one druge hrane tiče, one koje godi stomaku, opet ste došli na pravo mesto i kod pravog čoveka, jer Dragan Knežević za svoje goste na tome ne štedi. Naš sistem je ovde, mi ne postavimo kao restoran, kao a la carte ili što ja znam, po principu jelovnik ili što. Ovde gosti kad dođu, lepo za ručkom, šta želite sutra da pojedete? Šta vam se jede? Prase, jagnje, jaretinu, teletinu, piletinu, ribe, šta god. Oni naprave anketu i ja to odem lepo ujutro na novim. Znači, ispunjavamo svaku želju gostima kad je hrana u pitanju. E sad, način pripreme to verovatno dodaje još neki kvalitet. Tako da svi su oduševljeni, a ne sad da ne budem nešto neskromno, da ja pričam o sebi i o mojima ljudi koji rade ovde. Trudimo se da to bude stvarno na najvišem nivou kvalitet.
sveži. Nikad niko nije se požalio da nešto nije bilo dobro ili što ja znam. Ako se zateknete ovde za doručak, preporučujemo da obavezno probate pečene paprike sa kajmakom. Bićete oduševljeni. Mi svakako jesmo.